U utakmicu 28. gola videli ste Jagodina napredak 1:1. Svoje utiske izneće treneri Jovica Škoro, napredak, i Mladen Dodić, trener Jagodina. Izvolite, gospodine Škoro. Jedna kvalitetna utakmica. Oba dva rivala su ušli otvorenu utakmicu. Mi normalno morali smo, želili smo ovde, došli smo da dobijemo utakmicu, znali smo da je teško. Kažem, utakmica za stvarno sladokuste. Mi smo i prvi poveli, nismo znali da sačuvamo to vojstvo. Dva igrača naša, Đilas je nadvisio, dao je go i rezultat je 1-1. Nama ostaje žal možda da smo dobili utakmicu, ali kažem, ipak je ovaj rezultat najrealniji i čestitam igračima jedne i druge ekipe, posebno ovim igračima koji su dali zadnji atom snage na ovom terenu. I ako ovako ova dva kola nastavimo, možda i možemo očekivati da ostanemo u ligi. Čestitam još jednom igračima Jagodina na korektnoj igri i fair igri. Hvala, gospodine Doviću. Apsolutno bih se pridružio čestitkama svim igračima na terenu, jer zaista je bilo puno naboja, puno opterećenja, imperativa pobjede s jedne i druge strane. Mi smo najavljivali da želimo da nastavimo sa dobrim igrama kući i dobrim rezultatima. Bili smo, po mom mišljenju, bolji u prvom poluvremenu sa te dve šanse Bojovića. Mislim da su bile 100%, mada napredak izuzetno brzu ekipu ima, što nam je stvaralo zaista probleme, pogotovo u drugom poluvremenu. I oni su tu svoju, da kažem, inicijativu u drugom poluvremenu krunisali golom. Golom koji je plod greške, možda je baš zbog prevelikog pritiska utakmice i došlo do ovakve kardinalne greške. I teško se vratiti posle takve greške i takvog pritiska i okretanje leđa publike ekipi, što mogu i da razumem, naravno. Ne kritikujem publiku, već ih apsolutno razumem. Uspeli su naši igrači da se izdignu iz situacije, da izjednačimo. Posle toga je bilo, znači, želje s jedne i s druge strane da se dođe do pobede. Znači, ovaj nerešen rezultat ne zadovoljava ni jednu ni drugu stranu, ali mislim da je najrealniji i želim zaista ovaj bod za napretku omogući da ostane u ovoj ligi, jer i sa ekipom, kvalitetom ekipe i sa igrom zaslužuje da bude sledeće godine u Superligi. Što se nas tiče, ostaješ ova dva kola da već polako klub pravi planove za sledeću godinu, jer ostalo je još dva kola u nedelju dana, tako da zaista to vreme treba iskoristiti. Naravno, te dve utakmice odigrati maksimalno motivisano. I još jednom bih pohvalio jednu i drugu ekipu, ne samo na igre, već pre svega na motivaciji. Mislim da je publika zbog toga mogla da uživa u, ako ne učemo drugome, ono u rezultatskoj neizvestnici. Hvala, imali pitanja? Izvolite, ako imate neko pitanje. Pa nema, hvala.